Čuje. Vratili ste se u petak iz Haga. U petak uveče. U kakvom stanju ste ga ostavili? Kada kažete da posledice mogu da budu fatalne, to svi razumemo kao smrtni ishod. Zašto ste to zaključili? Na osnovu čega? Šta je to što kod njega nije u redu? Osnovni problem Vojislava Šešelja je srce. Levo srce, popuštanje levog srca, srce kao pumpa je izgubilo svoju snagu više od 50%, i ja sam to na konferenciji za novinare rekao, od njegovog boravka u Haškom tribunalu. Ali uvidom u dokumentaciju koju intenzivno proučavamo i posle čega ćemo napisati, mi smo uzeli kompletnu medicinsku dokumentaciju od lekara i pritvorske jedinice, a ona sadrži sve kartone i terapijske i ukupne o njegovom zdravstvenom stanju, ali pre svega lekarske izveštaje, specijalističke kardiološke izveštaje iz civilnih klinika u Holandiji. Dobro, a vi ste kardiolog, a i profesor na univerzitetu, dakle, i vi ste pročitali te liste i te izveštaje? Apsolutno smo pročitali, one su sada na prevodu, pošto je deo te dokumentacije na holandskom jeziku. Ali ono od čega se ne može uopšte pobeći, a to je nažalost istina koja je iznenadila i nas kao lekare, i mene koji se često čujem sa njim na temu zdravstvenog stanja njegovog, koji je pratio njegovo zdravstveno stanje pre odlaska u Hag, ali i njega samog, a verujem i sve ostale, to je brzina i intenzitet propadanja srca, odnosno progresivne srčane insuficijencije koja se ne može prekinuti, može se samo usporiti, a usporiti se može jedino u uslovima koji su specijalizovano intenzivno lečenje, sistematizovano u bolničkim uslovima, i naravno sa slobode. I zato je sloboda za Vojislava Šešelja u ovom momentu pre svega i iznad svega pitanja njegovog zdravlja. Kao u tim izveštajima koji su pristizali u ovoj istini koja to nije, od njegovog lekara u pritvorskoj jedinici smo saznali za taj dramatični moment kada je on neblagovremeno mu se ugradivši implantabilni kardioverter defibrilator, čiji je zadatak da spreči naprasnu srčanu smrt, imao gubitak svesti. Šta je to? Pao je glavom od pod. To je istina. Samo želim ovdje da istaknem da je bio u nesvesti, da je praktično klinički mrtav uz pomoć vatrogasaca koji su razvaljivali prozor. To je bilo neposredno pred Srpsku Novu godinu. Da su vatrogasci razvaljivali prozor, pošto nema uslova ni nosilima da se iznese, da je to bila prava drama i borba za njegov život. Dobio je treperenje komora ili fibrilaciju komora koja vodi u naglu ili naprasnu srčanu smrt, i samo zahvaljujući prisebnosti hitne medicinske pomoći koja ga odvela u jednu od civilnih bolnica, on je preživao i tada mu je ugrađen defibrilator. Zašto nije ugrađen ranije i zašto je njegovo stanje? Šta je to? To je jedna vrsta najsavremenijeg pacemakera, čiji je zadatak, da kažem pacemakera uslovno narodski, čiji je zadatak da posle ubrzanog srčanog rada nastaje, može doći do treperenja komora ili fibrilacije komora, da on u impulsima srca od 200 u minuti reaguje se elektrošokom, napravi konverziju srčanog ritma i spreči naprasno srčanu smrt. A da li to znači kada se njemu ugradi pacemaker, da li je onda njegovo srce u dobrom stanju? Vidite, kardioverter defibrilator će sprečiti da dođe do treperenja komora i suspiće da ne dođe do nagle srčane smrti. Ali srčano propadanje nikako, apsolutno ne može. Ja ću vam reći još jednu stvar koju smo u najnovijim lekarskim izveštajima iz Haga videli, a to je da se govori o eventualno suspektnom infarktu srca. To je prva stvar na koju smo i mi zapanjeni da se uopšte desila, i kada sada progledamo dokumentaciju, pa desio se verovatno i infarkt srčanog mišića za koji niko nije znao, i verovatno je on u svojim tegobama prećutkivan od strane ranijeg zatvorskog lekara koji je bio prava grozomora u aktivnostima i ostalih i bolestima ostalih haških pritvorenika. I sada hoću samo da kažem, tačno je ono što je isticano, samo malo, tačno je ono što je isticano, da je jednoga dana u svojoj terapiji dobio jedan lek koji je drugačije boje izgleda, i to nam je rekao zatvorski lekar, da ga on nikada nije propisao, potpisao se da ga nije propisao, da takav lek nikada nije trebovan. I ako to uzmete u slučaju sa hranom, sa trovanjem, sa bolestima jetre koje su prestale nakon što je promenio način i režim ishrane,
kad uzmete sva ružna i teška iskustva koja su postojala, ako uzmete hronični, prolongirani stres koji ostavlja svoj zapis na srce i krvne sudove na ovaj način, onda je opstanak Vojislava Šešelja u pritvorskoj jedinici takav da još više ugrožava postojeće stanje. On sada dobija ogromnu količinu lekova i, nažalost, svi od tih lekova su u ovom momentu jako, jako neophodni. Ali ti lekovi... Istina da je to 12 vrsta. Slažete sa tom terapijom. Da vam kažem, u ovom momentu su lekovi neki koji moraju da se daju tipa diuretika, da izmokravanjem poboljša i svoju srčanu i plućnu funkciju i ukupno da malo prodiše. Te lekove treba kontrolisati, odnosno terapijsku listu treba smanjivati. Ali opet kažem, kako? On može da vidi civilnu kliniku u Holandiji jedino ukoliko se odobrovolji lekar da ga tamo pošalje. I sreće je što je ovaj lekar, dr. Aleksander Klok, jedan pristojan gospodin koji zna šta zna, a šta ne zna. Najopasnije u medicini znanje, neznanje koje postaje aktivno. I on zato sada veoma često odlazi u civilnu bolnicu jer su se svi uplašili drame koja se desila i mogućeg fatalnog ishoda, odnosno srčane smrti, smrti uopšte koja može da nastupi. I zato sada imamo takvo stanje kako jeste. A šta ako se taj doktor koji radi 2 ili 3 dana, lekar je opšte prakse, koji ima svoju privatnu praksu negde u Hagu, ako se on makne sa tog mesta, ako dođe neki Falke koji je pre toga bio i koji je veoma škrt na tome da se pozove hitna pomoć ili da se negde uputi. Ja ću vam samo reći da je cela 2011. godina bila izgubljena za Vojislava Šešelja. Niti se on obraćao Falkevu, niti bi Falke išta mogao da uradi, jer je to praktično došlo do apsolutnog zasićenja i potpunog nepoverenja ili neke iskrivljene želje ili volje da se leče. Kako ste se rastali vi i Vojislav Šešelj? Pa ja sam bio, moram da priznam da sam blizu 40 godina u medicini, ali sam izuzetno zabrinut bio i onda sam se razmišljao da li da mu kažem kompletnu istinu o njegovom zdravstvenom stanju, ali tamo smo otišli zbog istine. Rekao sam mu tu istinu i mislim da smo svi u malom momentu bili šokirani svim tim. Ali istina ništa ne svetli kao istina. Kad je istina slaba da se brani, odmah mora da pređe u napad. Moram da priznam da je to stoički podneo. Da je rekao da se njegovo zdravstveno stanje nema od koga kriti, da se ima okačiti na sajt i svako može sa njim da se upozna. E sada, mi pišemo taj izveštaj, pišemo taj nalaz. Taj nalaz će biti apsolutno, apsolutno istinit, medicinski apsolutno potkovan, kompetentan, a šta je dalje činiti? Ja sam rekao, sloboda za Vojislava Šešelja zbog njegovog zdravlja, zbog spašavanja njegove glave je jedino moguće i celishodna stvar koja može da omogući mu da se leči kao čovjek i da se ta uznapredovala srčana slabost nekako može kontrolisati u smislu njenog usporenja. Da li ćete onda taj izveštaj uputiti iz sekretarijatu Haškog tribunala koji direktno odlučuje o tome što se radi u Hagu? Ne, Vojislav Šešelj je izričit u svom zahtevu da se njegov izveštaj ne upućuje Haškom tribunalu, ali ponovit ću sada njegovu rečenicu. Kad bude istaknut na sajtu, onda može da pročita ga svak, pa i Haški tribunal. Hvala vam puno na gostovanju i na svim informacijama koje smo dobili od vas. Hvala.